Evo, zelenilo, voda, ono što se uliva u Dunav, sve je prelepo, sve je cvetno, sve miriše, prelepo. Ovde je puno, ali eto sad radni dan i tako. Ljudi moji, ja ne mogu da budem srećan dok moj bilo gde i bilo moj narod pati. Znači, pozivam vas još jednom, javite se da se organizujemo i da, pošto ovo mnogi prate i oni koji, da ne pričam, pa javite se da se organizujemo humanitarno i bilo kako. Da ne dozvolimo da naš narod strada i da pati u logoru, u poslednjem logoru, ne u Evropi, nego u svetu, gde deca i ljudi žive iza žice, gde nišane decu snajperima. Znači, braći i sestre, pozivam vas, javite se da se vidimo, ovi iz dijaspore, braći i sestre, lično, a i drugi mogu da me kontaktiraju iz Srbije, uže Srbije, pa da dogovorimo, jer uskoro da se vidimo i na Kosovu i Metohiji, da pomognemo ovaj narod bilo kako humanitarno i tako, da ne nabrajam sad, tako dobro.